Radnici Jugoremedije su danas popodne u prostorijama veća samostalnog sindikata u Zrenjaninu održali još jedan sastanak kako bi pokušali da pošalju poruku javnosti, ali i da sagledaju mogućnost da se Zrenjaninska fabrika lekova spasi od bankrota. Predstavnik radnika akcionara i radnik fabrike Jugoremedija Branislav Markuš je istakao pre početka sastanka da su radnici neprijatno iznenađeni povlačenjem punomoćja od strane pojedinih javnih preduzeća u gradu, što može imati uticaja i na konačnu odluku o sudbi Jugoremedije u stečajnom postupku. To konkretno prema rečima Branislava Markuša znači i da grad ne želi da sačuva fabriku lekova. To govori da iza nas ne stoji lokalna samouprava. Ne treba zaboraviti da smo mi bili jedni od najglasnijih kada smo govorili za povraćaj imovine lokalnim samoupravama. Znači, tada smo podržavali lokalnu samoupravu. Drugo, mi smo ujedno i građani grada Zrenjanina, a grad izgleda ne stoji za svojih radnika i za svojih građana. Očigledno imaju neku drugu direktivu i neka druga rešenja za podnošenje plana realizacije. Mi bi volili da znamo šta je to, pa ako je to nešto što odgovara svemu ovom gradu, nek se javno kaže. Današnji sastanak imao je za cilj da odredi i dalje pravce delovanja radnika fabrike lekova. Krajem meseca stečajni sudija bi trebalo da donese i odluku o tome da li će prihvatiti i predloge poslovne reorganizacije Jugoremedije. Do sada su planove u ovom pravcu stečajnom sudiji dostavili pored stečajnog upravnika i sami radnici koji imaju 30% ukupno do sada utvrđenih potraživanja, kao i najveći poverilac Hypo Alpe Adria Banka. Tokom celog stečajnog postupka, kako god se ovdje dešava, ne samo u Jugoremediji, nego uopšte u celoj državi, radnici poverioci su večito u nekom hendikepnom određenom položaju i sve vreme ne mogu da urade ono što može država da uradi. Stečajni upravnik, recimo, može u ovom trenutku da se pojavi i da podnese planizaciju bez 30%. Mi smo izuzetno se velikim naporima to i pokušali da uradimo, kažem pokušali, iz prostog razloga što mi još u ovom trenutku ne znamo da li će to naše objedinjavanje 30% poverioca biti prihvaćeno od strane sudije. Stečajnog sudije, jer mi još uvek ne znamo koje su realna potraživanja. Znači, mi smo radili po takozvanim onim koji su moguća potraživanja. Mi ne znamo koliko su realna. Znači, sve vreme smo jednom hendikep položaju, sve vreme pokušavamo da se borimo za svoju fabriku, nije to danas, nije to od juče, to je već 10 godina i ovo je jedna faza u kojoj pokušavaju opet da sklone radnike, akcionare iz priče o planu realizacije. Za bivše radnike zrenjaninske firme, koja ne radi od kraja prošle godine, jedina nada je nalaženje strateškog partnera i poslovna saradnja sa nekom većom kompanijom. Kako je izjavio Branislav Markuš, radnici neće odustati od svog plana reorganizacije i nadaju se da će bankrot jedne od dve preostale domaće fabrike lekova ipak biti izbjegnut.